bola aí? Não. Uma lacha? Tá bom ali? Uhum. Tem uma lacha? Mislim da je malo jače desno. Desno. Ajde, tebi se vraća. Ajde, izvedimo do ovoga. Možeš ti izvedimo do ovoga. Ajde, možeš ti izvedimo do ovoga. Ajde, možeš ti izvedimo do ovoga. Ajde, možeš ti izvedimo do ovoga. Ajde. Se vidimo da vidimo malo. Da, malo skinemo. Pa. Malo je levo. Sad da. Vidiš? Moramo skinuti, ali ne vidiš. Jeste leva duža? Malo. Leva ti duža, malo. Mogu ja da proverim? Ajde. Daj, daj. Sad nije kad se ovako, kad se stisnu. Ne, nije, jeste su noge. Da. Gledaš uvijek po ovome, po gležnjevima. Vidiš da su gležnjevi na istom mjestu. Noge su iste, da je to. Kako se vi osjećate? Kako je kod vas? Pa, u principu, uglavnom dobro. Jer nije toplo dobro, a ovo je dobro. Šta je, šta se poboljšalo kod vas posle namještenja? Odmene, sve. Šta je to sve? Pogledam i da povredi i ponašanje i da ne vrti mi se toplo. A koliko je prošlo za namještenja? Kup ima je dva meseca. Šest nedelje. Šest nedelja. Pa dobro, vi ste na početku, ono. A što se kaže, do godinu dana to bi trebalo sve kod svih da legne na svoje pravo mjesto. Bitno da su poboljšanja krenula. Ne može odjednom ni jedna bolest ni odjednom došla. Bitno da su krenula na poboljšanje. Znači, koliko postoje kod vas bolje sad trebamo? To ne znam upratiti, ja. Ali bolje. Ali koliko bi rekli procent vama? Pa idem do 70. 70%. Pozirom. Je dobro još nego da se stavim do zemlje i... Dobro, to je dano. To ponekad. Dokad možeš? A? Dokad možeš se staviš? Kada je ubrano? Ne ubrano, nikad nije mogu. Ti si jako stavno. Ne, mora da vežba. Znači, mora da vežba. To moraš samo da vežbaš, šta? Svaki dan po malo. Mora da vežba i pokuškavanje. Glava je sad zapravo srema na vreme, ono kad je jako urugućan da budem u kole, bo da me boli glave, čovako. A ranije kako je bolo? Ranije kad god ustane, boli glavi, to grije.
Sad znači prestao rada. To ne je. Pa, verovali ne to je. I malo, na ove lajke je malo. Šta ja na što slušanje? Ja se ovdje da kažete. Pa šta ja znam, mene je voleo kuk. Dobro. Sad manje, mislim, odmah sam osetio promjer da je najbolje i mokrenje poboljšano. Znači, prostata, kao da je da još to se zanadi, ja to moram čekam duže da vidim. Ali poboljšanje. No, koliko ste puta ustajali noću ranije? Ranije najmanje dva puta. Bude i po tri ako nešto se pije ili nešto. Sad, jednom i ono kad se ovaj s vami to stoja, ne smatram da je noć, to je već treba ustajati. Tako je, tako je. To je za mene pozitivno, za mene. Kako da nije, to je za svaku pozitivno. Da, i nemam taj... Kako je vama pomoga, tako će i svim drugim. Samo sekund da vidimo. Odlično, na mjesto, skroz. Ajmo glavu u desnu. Bravo, ajmo levo. Bravo, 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 odlično. Ajde da vidimo samo noge, tako nema potrebe, odlično. Dobro. Da, da, da. Ma, ovo je dobro, nešto. Vi ste najbolji. Meni je za njih. A oni su isto dobri. I oni su dobri. Prestalo da su dobri. Malo, bolje mi sad. Ma, Jožer, kakav sam bio, kako sam se ja ponašao pre ovoga. Sjećam. To je bio pravi. Drugačiji si bio. Sad si nekako... Iste? Smireniji. Iste u fazi, dobro. Kad i to će vremenu. Učinimo vas, se manje. Koliko je kod vas procentualno bolje stanje? Ispredno jedno 30%, mislim da je. 30%, možda za jednu trećinu. Odlično. Pogotovo za mene najviše brinulo to da ste, mene ste možda, što ja kažem, ubedili na taj deo, pošto ste imali, na ovo ovaj prostatu. I mene to muči odavno, ne uvijek, ali. Sad će umjesto da stavite, vaš organizam da malo mlađi. Podmlađuje. Tako je. A nadam da se. Ništa, vidimo se na kontrolu za mjesec dana. Dobro. Za njim je bitno malo, ne vežbaj. Nisam jednom pao, od kad sam pripunio. Na njemu se najviše vidjelo odmah. Jeste, vidite, baš onda, čim ga pogledam na njemu. Kod svakog se vidi, samo kod nekog, od jednog bude na primjer 70%, kod nekog ljudi bude na 100%, nikad ne znam. Da, imao sam ja onda zategnuto nekad ujutru, onaj kao šlem da ima sad, nema, mislim da nema. Ima da puska, ono je još tu, a to je. To je bitno za žena. Ja radim nešto, berem jabuke, pošto ja imam vikend da radim, ja, onda me malo tu. Nešto sam ubedeno toga, znaš. Pa jeste, ono nizak pritisak, ono ima. Ništa, vidimo se onda. Vidimo se. Svako dobro, želim. Doviđenja. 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 Da. Izađem iz kadra.